tog drugog, da, tog Tutina. Pa ne, verovatno se to tu očekivao neki veći... Da, eto, malo kaži možda više o toj pevačkoj karijeri. Evo ovako, verovatno se tu očekivao neki veći skandal, kao da je to neki, ne znam, neka sramota ili neki prlja veš ili nešto. Za mene nije. Ja se ne stidim ničega. Ja sam studirala Akademiju umjetnosti u Beogradu, to je privatni fakultet. Privatni fakultet, godina košta 4000 eura. 16000 eura je mene koštalo moje školovanje. I ja sam ga donekle sama plaćala. I ja sam ponosna i na to, na tu činjenicu i na sebe. Da, ja sam se bavila muzikom, ja sam to rekla i u svom profilu, da sam se bavila profesionalnom plesom, muzikom. Ja to nisam krila od samog početka uopšte. Ali onako delo je skromno kada pričaš o tome kao da ne želim. Pa zato što je skromno, ne mogu da kažem za sebe da smatram da sam neki veliki talent i nisam, zato i nisam negde pokušavala da nešto se više ostvarim na tom polju. I morala sam da biram, ja sam morala kad sam krenula sa akademijom, morala sam da biram, da kažemo, između estrade i ovoga. Nije moglo oba. Da, ja negdje mislim da i na Zadrugoviziji, da je negdje i žiri, neću reći potkrepljen mojim mišljenjem, jer to bio sam početak kada sam te ja, kako kažu, jedini napad. Kao da su osjetili, kao da nisu hteli da budu malo korektniji prema tebi, znaš. Kao da tvoj nastup je bio savršen, Hvala. Ali nisi dobila očekivani broj poena, negde si bila u drugom delu tabele, kao da i oni nisu onako, neću reći da su... I nisu imali svoje mišljenje. Pa, tako nekako ispada. Ne bih ja tako rekla, mene su, zaista sam imala dobre komentare i od novinarskog žirija i od stručnog žirija. Prosto smo mi novi učesnici, znaš, i nismo mi toliko zanimljivi. Ja nisam bila, eto i to je, još jedan moj izbor. Ja sam htjela da idem sama i zbog toga su me napadali ili osporavali. I tu si izabrala statiste, ti si bila glavna uloga. Tako je, nisam htjela da se priklonim, nisu bili statisti. Ja sam njima rekla, vi možete šta god želite, ništa ne morate. Ja vas ne teram da plešete, da se blamirate, pokažite sebe, sportisti ste. Posle su bili i srećni, i zadovoljni, i ponosni. Pokazali su te neke svoje to čime se bave. Marko je radio shadow boxing, drugi Marko je pozirao, pokazuje svoje mišiće, svoje telo. Mislim da sam stvarno im dala prostora da pokažu sebe u najboljem svetlu, a da im ništa nisam nametala. Ali ja se nisam priklonila nekom već ovde celebrity reality imenu, pa uz njega da se bolje kotiram, nego sam furala sama. Dobro, evo, Marko nam se priključio. Marko, izvini ako te prekidam u tvojim aktivnostima dnevnim. Da, čuo si verovatno o čemu se ovde radi i da zadrugari imaju potpuno neko drugo mišljenje. Poslednjih dana se vidi da ti je Miljana onako, moram reći, došla... Možeš i da nam komentarišeš kao pevač i kao čovjek koji ima sluha šta misliš o njenom pevanju, a na prvo mesto naravno o Miljani kao osobi, odnosno... Dobar dan tebi, Ivane, dobar dan svi slušalcima i gledalcima, po prvi put ko tebe uradio. Bićeš i gost, ne danas, ali nekom drugom prilikom tebi ću posvetiti isto. Uvijek ću se odazvati tvom pozivu, pa što se tiče Miljane, mislim da je to najbolje ta vokalna sposobnost, mislim da je to nešto najbolje što je pokazala u ovoj zadruzi. Smatram da nikako nema svoje mišljenje, nego bukvalno da sluša svi kad iskomentariš, onda ona ustane, pokupi nešto od tebe, nešto od Miljana, nešto od Mikija, od svih ljudi prikuplja. To da se ona priklanja, ovo što kaže sad, da je htjela se priklanja nekom celebrity, kako kaže, učesniku ili tako nešto, smatram da ne može, jer svako nju provalio posle najviše 20 dana, tako da ona neće da se prekloni, nego neće ljudi dozvole da se ona prekloni. Ja sam imala spremnu pesmu još prema što sam... Dobro, Miljana, jasno ti je da Marko komentara ovdje nije... Ovo što kaže ono da je ona dala ovim momcima da oni nešto istaknu, ti momci tekako to pokazuju o JBest za Drugovizije, pokaže Marko svakako Stefanović koji trenira, koji konstantno svoje tijelo pokazuje, Marko Smiljić koji konstantno radi taj shadow boxing i pokazuje to u čemu je najbolji. I Damir koji sada vjerojatno u Subotici negdje baca one flaše. Da, tako da ona nikom ništa nije dala na prostoru, on se to svakodnevno radi i pokazuju, tako da Miljana samo želi sebe da istakne kao neko ko je dobar, ko je velikodušan, u stvari to nije. Dobro, Marka sam pozvao, samo kratko, vratit ćeš se Marko pa ćeš ti imati svojih 5 minuta ovdje kod mene. Samo mi reci, s obzirom da si ti čovjek koji izuzetno lepo peva, ima sluha, ali se ne bavi time, da li misliš, jer vidiš da su već dvoje ili troje ljudi rekli da Miljana jako dobro peva i da li misliš da može da u tom smislu napreduje u životu? Da bude, eto, neka pevačica. Pa prvo treba da odluči da li će da bude pjevačica ili će da bude glumica.
ne može jedno i drugo, mislim, jako je teško, tako da upravo treba da ostane dok dođe u Zadrugu, da bude, da pokuša da bude komentator, od toga nešto da je napravio, mislim da bi trebalo da napravi da svoje 30 neke godine, tako da mislim da je malo tu zakasnilo. Eto. Dobro, hvala Marko, možda se vratiti svojim aktivnostima, vidjet ćemo se ponovo. Ajmo Miljane, imamo još tri komentara, možda, ja ne znam da li sam, ja sam pravo ti kažem, prestao jednu trenutku da uzimam komentare zato što sam video da većina isto misli, pa mi ono sad, a nisam teo sebe da opravdam da sad uzimam, ali dobro, ne, moja stvar, mislim jednostavno je tako. Sljedeći komentar glasi, koliko god je osuđivali, ona je rođena za kadar. Uvek lepo obučena, vodi računa o stylingu. Uredna i mnogi su ljubomorni na nju. Pa dobro, ja ne znam sad... jesi ti Marinkoviću pisao sve? Ja nisam ništa. Pa da, rođena za kadar, naravno, to je moja profesija i to sam isto rekla i na početku. Ovo je scena, neki prostor koji želim da osvojim, imamo kamere, imamo publiku, imamo učesnike. Ja se nadam da ćemo dobijati i neke te kreativne zadatke, pa da ćemo možda nešto da snimamo, da radimo. U tom smislu ja ne vidim zašto meni nije ovde mesto. Ja sam rekla, ja mogu da komentarišem, ali ja ne idem da tu ništa vam nečije živote, da se psujem s ljudima i tako dalje. Možda sam u tom smislu ja sad kao nešto blaga, nije to dovoljno jako, ne udaram u kosku, što se kaže. Ja sam jedna kulturna, mlada osoba, školovana, mislim da nije mi mesto i uloga da se psujem, vređam, na taj način ne. Da se sređujem se, i to isto, ako se središ, vidi je ova, ako se ne središ, vidi je ova, ako sačekaš, pustiš druge da kažu, onda vidi je ova, čeka da drugi kažu pa da čuješ šta će reći, ako se javiš odmah, vidi je ova se gura, narodu ne možeš upadaš odvojiti. Upadaš u oči, da. Ja sam ovo, znači, nisam dao nikome da uzme papir pa da piše svojom rukom, kapiraš, nego sam svakog pitao i ono što su rekli, napisao sam, znaš, jel mi je glupo da sad dam papir, pa on sad kao piše, pa ga je juri. Dobro, imamo još dve. Ne smeta mi, ima dar da bude nekad voditeljka realitija, žena sa stavom, ali to mnoge nervira, u suštini dobra osoba. Hvala puno i na tome da sam dobra osoba. I ajde još jedan, pa ćemo da zaključimo, ova verna devojka, jer znam o njenoj vezi sa dečkom iz Novog Sada. Koja je bila savršena, gotovo pred udaju i ne znam zašto ne priča o tome. Da. A stvarno ne pričaš o tome, ali dobro, tvoj izbor. Pa eto, kao i tvoj. Ja nisam pravo ti kažem ni znao. Eto, ja sam i za tebe rekla, kad porede kako si jako bučan kad su druge neke teme u pitanju za stolom, naravno to je za tebe reality, ova druga tema nije za tebe reality. Dobro, to je normalno, ali poenta je što ti ne pričaš uopšte da bi pričala, pa da imaš drugi tonalitet bilo bi okej, ali ti uopšte ne pričaš o tom. Pa eto, nemam pojma, mislim zašto. Dobro, ili imaš dečka napolju? Imam ljubav napolju, da. Simpatiju? Kaži Bože. Ono smo nešto kratko pričali o tome. Reci mi, kako misliš imaš ljubav napolju? Meni si rekla da si raskinula sa dečkom, ali da ti je želja kad izađeš da vidiš da se pomiriš sa njim. Pa želja je moja i želja je i obostrana. Mislim, razumeš. Ne, mi... Nisi u vezi, mislim. Možda on sad ima drugo, možda se oženio. Šta tebe briga, nema veze, ja mogu... Pa znam, onda ne možeš da kažeš da imaš ljubav napolju. Pa kako ne mogu da kažem da imam ljubav, to je moja ljubav. Bivša ljubav. Ti ćeš da mi objasniš šta je ljubav. Pa ja mogu da ti objasniš. To je moja ljubav. I ne pričam o tome, imamo i mi neki naš dogovor i to je to. Mislim, imamo i dogovor. I eto, neki ljudi znaju, ko je sa mnom porazgovarao o bilo čemu? Ja sam čak i Boži jednom rekla, on kao, a ćeš ti, ne znam, sa mnom? Ja kažem, ej, da si ti mene nekad nešto pitao, ti bi znao da to ne može, ti mene nisi ništa pitao u mom životu. Ne znaš da ja ovde neću ni sa kim ništa imati. Ja sam rekla, možemo se, zezamo se, družimo. E, moja stvar, moja stvar, nemoj da vičeš i prekidaš u pola rečenice. Znam, odlično, šta se priča. Definitivno ona ne želi tvoje mišljenje ni o čemu, to sam primetio. Nije tako pričala pre dve nedelje.
E, to je već vaša stvar. To je velika razlika, znači, izvini, da, da. Ona sad predstavlja mene, zezali smo se i ponižava i te kako ti si meni rekla da imam, da sam ja i lep dečko i zgodan, da ti se sviđa kako se ja oblačim, što držim do sebe za razliku od muškaraca u kući, što sam pedantan i to sve. I šta je to ludo? Imam šanse da budem tvoj momak. To nisam rekla. To je bilo kupatilo kad si se tuširala, tako, i rekla si da ti prija moja pažnja. Prija mi pažnja, naravno. Naravno, naravno. Bilo mi je čak i simpatično i zanimljivo ono sa onim cvećem, sa kafom. Znaš, meni je to sve bilo simpatično. Ja sam čovjek koji je sceničan. Razmišljam kako bi to, kako je to sve zanimljivo. Ajde, u nekoj učmaloj atmosferi mene je to malo onako razigralo. Međutim, džabe, mislim da je Boža... Nema kapacitet. Taj dečko napolju stariji od tebe. A to kad pitaju stariji, da, on je 83, ja sam 89. Dobro, da, nije puno, ja ne mislim stariji na godine, nego na onako, malo da veću razliku. Dobro, da, to nije ništa strašno. Nije. A koliko ste bili u vezi? Pa godinu i 4 mjeseca. Upa, dobro. E, pa da, ozbiljno veze, živjeli smo zajedno. A drugo, ne mora svako da te vodi, da te ispituje o tvojom životu. Evo, prilike da kažeš, no izabrala si ponovno da nećeš puno da pričaš. Dakle, ne moram ja da te vodim ili Bože ili bilo ko napolje, ne, da bi nego, saznali nešto. Kažem, eto, ne znaš ništa o tome, zato i kažem, niko, mislim da smo nešto porazgovarali, možda bi znao. Da. Zato što ste me prozivali da ja ovdje, da bi ja ušla sa bilo kim, nego niko neće, ja ne bih ušla ni sa kim, ni u kakvu vezu. Onda sad neko tu vidi, a sviđa joj se ovaj, a htjela bi s ovim, ali niko neće. Mislim, to su budalaštine. Evo, ne znam da li si primetio koliko ja ne odgovaram na peckanja, provokacije, apsolutno smatram da sam superiornija u tom smislu da ti ljudi koji pokušavaju da igraju neki reality meni su smešni i taj prizeman reality mene ne zanima. Ja sam slojevita ličnost i slojevito gledam i na odnose i na ljude, pokušavam da ih analiziram, da se bavim ovdje kao i na svojim časovima glume tom nekom analizom ličnosti i o njihovih odnosa. Drugo, mene to radi, ovo drugo me ništa ne radi, zabole me dupe, šta oni lupetaju i koje mišljenje. Dobro, Miljana, neka tiče ovo posljednje što si rekla, htio sam da ti da zaključimo, ali neka bude ovo tvoj zaključak. Ako imaš još nešto da dodaš kompletno, evo, prvi put da si imala više od sat vremena da generalno pričaš o sebi. Pa, šta bih rekla, eto kako se zove, vidjet ćemo, dug je naravno period, to sam ironiju rekla, menjat će se situacije. Mislim da je u početku negdje to krenulo prvo od cvete, čak i tvoje mišljenje možda je negdje posljedica cvetinog napadanja mene. Ja znam da cveta ide i kanal i ono, mene, da, ja kažem, žena je opsednuta sa mnom, ona se sa mnom takmiči u ovom realitiju. Kada sam ja prisutna, ona govori kako se ona istakla ovdje, kako je ona presrećna, kako je njoj ovdje predobro, se ona jako ovdje istakla. Mislim da se ona baš jako upinje i trudi. Za razliku od toga što mene prozivate, da se ja toliko, onda počevši od tog mesta, ti si sela tamo, ti se guraš. Pa svako bi tu hteo da sedne, zar nije... Drugom prilikom ćemo cveti da pozovemo, prema što Miljana i Boža zaključe, evo samo ja da kažem, upravo ćeš dobiti reč, a pre toga da kažem da režija možda spremi sledeću pesmu, a i da nas se spremi i pripremi Zorica Marković, koja će biti naš sledeći gost, odnosno moj sledeći gost, izvoli Miljana. Tako da to je negdje krenulo od nje, ja znam, dolaze mi ljudi i kažu mi šta priča i koliko priča i u kojoj meri, i mislim da na početku kroz one neke ankete, ona neka navođenja, pa su nešto tu navodili mene, pa recimo Bilal je rekao ja sam ovoj devojci imao divno mišljenje, sad više nemam, a vidimo da se druži sa njom, razumeš, ja sa tim ljudima nisam provodila vreme, nisam nikome ništa uradila loše, očigledno je da ne razmišljaju u dovoljnoj meri svojim glavama neki, a nekima odgovara da se priklanjaju. Ja, eto, sad su me malo i čuli ovako, jedan na jedan. Sad ćeš ti, ajde, kratko, Miljana. Sad su malo čuli i oni koji me nisu čuli, imat ćemo ovdje vremena, provodit ćemo vreme zajedno, pričat ćemo, upoznavat ćemo se, ja se ne namećem, nikome se ne priklanjam, zaista nemam nikakvu potrebu da se namećem ovdje ljudima, da im se uvlačim u guzice, upoznat će me i to je to. Hvala i hvala, zaista mnogo hvala ako su ovo pisali zaista ljudi iz kuće. Jesu pisali, verovalo ili ne. Super su im eto komentari. Tako. Hvala vam na lepo. Ajde kratko, Boža, hvala tebi Miljana što si bila gost. Samo ovo što je Miljana rekla da ljudi uzimaju... Idemo na pesmu. ...tuđa mišljenja, da. Jeste to, ako jedna osoba kaže za tebe nešto loše, naravno 90% ljudi se složi sa tim i onda te vređaju i ponižavaju. Hvala. Poštovani slušalci, ostanite na frekvenciji 91.